Informer je najavio da će od ponedeljka otpočeti sa objavljivanjem feljtona o tome kako se finansiraju istraživačke mreže Birn, Krik i CINS. Naslov teksta je Kako strane vlade plaćaju rušenje naše vlade. U Stevana Dojčinovića i Branu Čečena na pratećoj fotografije i novinar Birna Slobodan Georgijev. Gospodine Georgijev, nije prvi put da vaša fotografija bude na naslovnoj strani tabloida, naravno u negativnom kontekstu. Ali ono što me zanima, da li ovo doživljavate možda kao optužnicu ili kao pretnju? Pa da, ovo se ponavlja već godinu i po dana, dakle kada je reč o Informeru konkretno, koji je od trenutka zapravo kada smo mi u avgustu prošle godine objavili priču i objavili ugovore koje je Srbija potpisala sa Etihadom, dakle o dokapitalizaciji takozvanoj JAT-a, on je krenuo specifičnu, rekao bih, kampanju protiv naše organizacije i imali smo, dakle, nekoliko već slučajeva sličnih ovakvih. Ovo što se sada dešava i što je poslednje objavljeno, zapravo meni liči na neku vrstu poternice. Jer vi tako kada stavite dole da su to neki ljudi koji hoće da ruše državu, to obično ljude na poternicama tako postavljaju i eto, ja to tako sada vidim i mi se negde trudimo da ne dajemo tome puno na značaju, ali prosto nije dobar osjećaj. Znači, nije dobar osjećaj kada vas neko stavi u takav kontekst i onda to štampa, ne znam, u 70-80 hiljada primjeraka. Često novinari, sad, da li je to hrabrost ili je to možda nedostatak neke vrste, da kažem, svesti u tom trenutku, kažu da ne osjećaju strah, čak i kada dobiju najozbiljnije pretnje. Međutim, kako reaguju vaši ukućeni, vaši prijatelji, prosto kada se takve stvari dešavaju, kada se objavi vaša fotografija i praktično vas neko proglasi za izdajnika, eto, prosto smo u nekih 50. godina nazad, možda biste bili i kolaboracionista, sarađujete sa neprijateljem. Kako je tu reakcija? Pa dobro, ja se trudim zaista da posao ne nosim kući, što se kaže. Dakle, u tom smislu ali se... Ali vaši ukućeni čitaju novine. Naravno, dakle, čitaju i kažem, dakle, mi se svi trudimo da takve stvari, da takvim stvarima ne dajemo puno na značaju. Zaista, kada je reč o tabloidima, vi znate da oni gomilu puta rade nešto tek tako, u nekim situacijama da bi nekog ucenili, u nekoj situaciji da bi nekog opanjkali, dakle ovo što rade sa nama, rade da bi nas opanjkali, dakle da bi nas prikazali kao ljude bez kredibiliteta, pošto su zapravo oni ljudi bez kredibiliteta i jasno je da ljudi koji čak i kupuju te novine ne veruju u to što te novine pišu, ali prosto je... Zašto ih kupuju? Pa kupuju zato što koštuju 20 dinara. Dakle, vi za 20 dinara ne možete kupiti ni šibicu, ali možete kupiti Informer. Ali ja evo čujem da se pravi nove novine koje će biti jeftinije od 20 dinara, tako da ćemo vidjeti kako će se onda taj Informer ponašati. Tako da mislim da je to cela stvar, ono što je nama i to što me pitate za porodicu, meni je mnogo zapravo bilo opasnije kada je Zimus premijer rekao da smo mi izvršili napad na državu i to ponavlja kontinuirano od januara na ovamo. Dakle, meni je onda to strašnije. Dakle, kada premijer govori da neko napada državu, a da on brani državu od Birna, od Krika, CINS-a i tako dalje. Dakle, meni je to opasno. A ovo što pričaju u nekom tabloidu koji objavljaju ljudi vrlo sumnjivih biografija, to, kažem, nekako ćemo se s tim izboriti. U poslednjih godinu nešto dana ugašeni su, ne znam, Utisak nedelje, Insider je pod znakom pitanja. Šta se, i naravno još brojnih drugih, govorimo o brojnim drugim skandalima i o nečemu što su novinarsko udruženja, ali i ugledni novinari, ocenili kao cenzuru. Trenutno u Srbiji, bar prateći društvene mreže, kao jedini slobodni, ako možemo da kažemo, mediji se označavaju online mediji i tu prednjače svakako Birn, CINS i evo nedavno i Krik koji je nedavno startovao, ali evo već je uspeo da dobije naslovnu stranu. Da. Prosto, da li ovo mislite da je napad na te medije ili je to napad, odnosno na te pojedince, ili je to napad praktično na to ono preostalo mesto slobodnog govora? Pa ja mislim da sve vreme, dakle poslednje 3 godine, ova Vučićeva vlada, pošto ja to tako vidim, dakle, ne mislim da je on došao na vlast u krajem aprila
2014. kao što on ponavlja, nego mislim da je došao na vlast 27. jula 2012. godine kada je formirao prvu vladu, rade jednu istu stvar, a to je, dakle, suzbijanje bilo kakvog kritičkog glasa, dakle, u javnosti. Dakle, to je ono što oni rade na unutrašnjem planu, dakle, da bi se sprečilo da bilo ko postavlja pitanja o tome šta ta vlada radi, a naravno na spoljnom planu da bi održali neku vrstu podrške takozvanog stranog faktora, izvršavaju sve ono što se od njih traži, pa mi ponekad imamo tu, rekao bih, situaciju da kada probamo da naš problem, ovaj unutrašnji, predstavimo ljudima koji su, da kažem, napolju i predstavnici te takozvane međunarodne zajednice, oni ne razumeju baš šta se to ovde dešava. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar od cenzuri, apsolutno postoji cenzura, dakle, u Srbiji, i to je dokaz za tu cenzuru je ono što govore svi novinari, recimo, ovde u Beogradu, u svim redakcijama, dakle, ko ih zove, kako ih zove, kako se stvari naručuju, kako se stvari objavljuju, što oni naravno neće javno da govore, se bolje da izgube posao, kao i, recimo, slučaj... Zove neko vas? Ne, naravno, mi smo u tom smislu potpuno nebitni. Dakle, mi smo nebitni sve do trenutka kada objavimo priču u kojoj pokazujemo da postoje problemi u onome što vlada radi. Dobro, ali ako ste nebitni, zašto vas ima na naslovnoj strani? Pa, zato što smo jedini, čini mi se. Ali onda niste nebitni. Molim? Ali onda niste nebitni. Pa dobro, sad mi možemo oko toga da se igramo. Dakle, oni, ja ne mogu da govorim o tome da li sam ja bitan ili ne. Ali hoću da kažem da ako imamo javni servis, na kome, mislim na ovaj beogradski javni servis, dakle na Radio Televiziju Beograd, Radio Televiziju Srbije zapravo, na kome vi imate neku vrstu interne liste ljudi koje ne treba da pozivate u programe, ili imate situaciju da ljudi koji uređuju, recimo, neke debatne programe, moraju prvo da zovu predstavnike SNS-a, odnosno kabineta gospodina Vučića, da vide da li se oni slažu sa tim da neki ljudi budu u programu, ja to zovem cenzurom i ne vidim kako to drugačije može da se zove. I mislim da je to ozbiljan problem, a on je posledica i pritiska koji vlada vrši na medije, ali i pritiska naravno toga što su novinari zapravo izgubili hrabrost. I mi vidimo, dakle, da u velikim medijima, dakle, rade ljudi koji ne znaju, dakle, čak i onda kada im je to posao, dakle, da brane javni interes. Dakle, prosto to, ne mislim na komercijalne medije, oni tamo mogu da se vade na gazde i na ne znam šta, ali ljudi koji rade u javnom servisu svakako bi morali više se bave zaštitom javnog interesa. Ali šta se dešava, kažete, veliki mediji? Veliki mediji su, pretpostavljam, govorite o medijima koji imaju veliki broj gledalaca. Pa da, nacionalni mediji, da kažem, tradicionalni mediji, štampani i elektronski. Koliko je realno uopšte očekivati u postojećoj situaciji da oni budu nezavisni i od čega nezavisni? Pa ne, ja ne mislim da oni treba budu nezavisni. Dakle, ja samo mislim da oni treba da budu u tom smislu pošteni. Dakle, da pošteno ljudi koji rade informativni program. Zna se kako se pravi informativni program. Dakle, ja ne očekujem da ljudi koji prave reality programe prave informativne programe. Ali ja mislim da se negde to dogodilo. Dakle, da nama isto, nama informativni program izgleda kao reality, gde mi čekamo svakoga dana ovog glavnog čoveka da nam ispriča šta ima, da nam kaže za taj dan. A svako ko se pobuni, mi se pobuni, ne pobuni, nego svako ko kaže, pa možda to nije tako, čak ponekad bude i pušten, a onda bude preklopljen sa pet nekih saopštenja nekog Vulina, njegove stranke, SNS-a i toga slično. I to je odgovornost, dakle, tih ljudi koji vode medije, konkretno, recimo, mislim na RTS. Dakle, ne očekujem ništa od privatnih medija kao što su ovi koji pripadaju Antena grupi BDS2 Prva, Pink i tako dalje, znači to me ne zanima. Oni ako krše neka pravila, postoji takozvani regulator, neka to vidi, ali javni servis koji plaćamo mi građani, morao bi da da šansu i drugim da nešto kažu. Dakle, ne samo predstavnicima Vučića, njegovog kabineta i njegove stranke. Moram da vas pitam nešto. Prilikom, u poslednjih godinu dana, od kako se intenzivno govori o privatizaciji, odnosno od kako se isprovodi privatizacija medija, čest argument je bio da će se privatizacijom medija, odnosno prelaskom iz državnih u privatne ruke, izgubiti njihova objektivnost. Tačnije je da u ovom slučaju bi to trebalo da građani plaćaju. Sada ste rekli da očekujete od RTS-a, koga plaćaju građani, da radi u interesu građana. Međutim, glavni argument oni koji vas prozivaju i praktično ovaj naslov
kako strane vlade plaćaju rušenje naše tako vlade, je. Implicira da vas neko plaća. Vi niste klasičan medij, vi se ne prodajete na ulici, znači nebitno, ni za 20 dinara, ni za 50, reklama nešto nema previše na sajtovima. Ko vas plaća u stvari? Da. Dakle, to je sad situacija kako živi takozvani nevladin sektor u Srbiji. I on živi na vrlo jednostavan način, a to je da sastavlja tokom godine rekao bih brojne aplikacije i pokušava da dođe do novca za svoje aktivnosti. Dakle, birna je organizacija koja se bavi rekao bih medijskim razvojem i objavljivanjem istraživačkih tekstova i za to tražimo novac tamo da ga ima. Ko daje novac za te stvari? U ovom slučaju novac za te stvari daju strane, uglavnom strane razvojne agencije i Evropska unija. Dakle, naš najveći donator je Evropska unija, dakle, Evropska komisija, odnosno. Tako da to je način na koji se ova organizacija, kao i sve druge nevladine organizacije u Srbiji, finansiraju. Da li je to dobro? Ja ne mislim da je to dobro. Ali to je tako zbog toga što u Srbiji ne postoji mehanizam normalnog finansiranja nevladinog sektora. Što to isto, znači? Dakle, pa to znači, dakle, da ovo što mi tražimo, recimo, od Evropske komisije, trebalo bi da tražimo i od svoje vlade. Ali vlada je, recimo, ove godine, kada je pravila novi način finansiranja medija, opet odustala od toga da finansira prave, rekao bih, medijske sadržaje i zadržala se na finansiranju medija. Jer je podelila bezbroj besmislenih grantova medijima, nekima koji čak i to nisu pravi mediji ili su dodeljivali neki sitan novac za koji je jasno da se ništa neće dogoditi, umesto da kažu, evo, to je novac koji smo opredelili ove godine, ne znam, vi možda znate čak i preciznije, to je skoro 2 miliona evra bilo, što je otprilike onoliko novca koliko daje, recimo, Evropska unija svaki godinu i po dve dana na svom konkursu, i da kaže, ovo je, dodelit ćemo toliko, mislim, realan broj grantova u smislu da se prijavaju ozbiljne organizacije koje mogu da naprave značajne priče, koje će imati odjeka, dakle, u javnosti, koje će zaista, da kažem, braniti ono što zovemo javnim interesom. A mediji uvek imaju istu ulogu, a to je da na neki način rade monitoring onoga što radi vlada. Dobro, ali to je funkcija medija. Da vas pitam sada, ako sam dobro razumeo, vas, vi praktično dobijete novac, eto, rekli ste, najvećim delom od delegacije Evropske unije. Jedan deo dolazi i od praktično vlada zemalja koje su članice Evropske unije. Kako je moguće da vi ukazujete na probleme u svojim istraživanjima, ukazujete na probleme, ukazujete na korupciju, a sa druge strane Te iste institucije Evropske unije, te iste zemlje Evropske unije takođe daju donacije ili pomažu vladu Srbije ili prosto hvale čak u izveštajima ili kažu pa dajte nam dokaz za cenzuru? Pa da, kažem, to je sad ta čudna situacija, ali ja mislim da je ta situacija čudna za nas. Za ljude sa strane nije čudna. Jel misliš da oni ne znaju šta se dešava ili mi ne znamo šta se dešava? Ne, ja mislim da ono što govori naš uvaženi predsednik Sloba Milošević, znači svako treba raditi svoj posao. Dakle, vlada neka radi to što radi, mediji neka radi to što treba da rade. Ja mislim da vlada radi to što radi. Bez kontrole ona može da ode u korupciju. Znači, kontrolu nad tim mogu da obavljaju i mediji. Dakle, postoje nezavisne institucije koje se bave kontrolom rada vlade, postoji parlament koji treba da kontroliše rad vlade, postoje nezavisne agencije koje kontrolišu rad vlade, postoje NGO-vi koji kontrolišu rad vlade i postoje mediji koji kontrolišu rad vlade. Znači, to je njihova funkcija. A jel svi ovi prethodni rade svoj posao? Pa naravno da ne rade. Neki rade, neki ne rade. Zato imamo zemlju kakvu imamo. Dakle, kada bi svi radili svoj posao, možda bi ova zemlja bila malo bolje uređena. Možda bi bila država. Da. Samo za kraj, da pitam vrlo kratko, nije vam prvi put da ste na naslovnoj strani tabloida i da vas optužuju da ste strani plaćenik. Da li možete predvidjeti šta sledi? Pa ne mislim da će bilo šta specijalno da bude. Dakle, sad će da objavi serijal nekih tekstova. Mi smo već imali taj serijal ovog proleća na E-novinama. Dakle, oni su tu isto istraživali kako smo mi bogati i tako dalje. Potpuna besmislica. Čak sam ja ovom tom uredniku ovog, kako zove, Informera, ja sam mu čak slao linkove evropskih nekih fondacija koje daju, recimo, novac za istraživanje korupcije u okviru Evropske unije.
Dakle, rekao sam mu, ne moraš ti to da plaćaš, ti ako hoćeš, ako imaš neki pravi istraživački projekat, možda se prijaviš tamo i oni će ti platiti ako misliš da smo mi ovde oteli... A jeste ovaj tužili vi nekog od njih nakon što je objavio? Da, tužio sam Informer, da, i sad ovih dana bi trebalo posle, ne znam, 7 meseci da krene taj postupak. Ali tužio nekad neko vas? Ne. Zašto? Pa valjda je to dobro, valjda zato što smo radili dobro posao. Znači, mi smo imali situaciju sledeću, da kada pripremamo neke istraživanje, da se jave ljudi o kojima pišemo i kaže, ako to objavite, mi ćemo tužiti. Mi kažemo, okej, okay, jer mi se trudimo da ne objavljamo laži i da ne objavljamo nikakve kvalifikacije. Dakle, mi nemamo ni jednu tekstu, ni jednu kvalifikaciju o tome ko je kakav, da li je ovakav ili onakav. Dakle, skupimo neke podatke i objavimo podatke. To je to. I na podacima je zasnovana priča. I to je ono što mi radimo i što rade naše kolege. I onda, zašto bi nas neko tužio? Kao što je sad, ne znam, mali gradonačelnik Beograda govorio da će tužiti ovaj KRIK. Zbog čega da ih tuži? Šta su oni to... Znači, pritom mediji mogu da objave netačnu informaciju. To je dekriminalizovano. Oni njega nigde nisu kvalifikovali. Dakle, nigde nisu rekli on je ovakav ili onakav. Ne, oni su rekli, ovaj čovek radi ovo i ovo. U vreme dok je to, radi ovo. To inače radi istraživački novinar. Znači, ne kvalifikuju, skupe podatke, objave podatke, stave priču, probaju da to kontekstualizuju najbolje moguće u smislu da to bude aktualno, dakle, sa ovim što se sada dešava i to je cela stvar. A sad, naravno, ono malo pre što sam rekao, postoje druge institucije, ako postoje, sad je njihov posao da rade dalje i da vide da li je bilo tu zaista povrede zakona ili nije bilo. Jel možete samo da nam kažete, evo, kratko, prosto... Otvoreno je nekoliko afera u posljednjih mesec dana samo, jedno, 3-4 su otvorene. Da li očekujete da bilo koja bude okončana nekom smenom, ostavkom, podizanjem optužnice? Pa ne znam, ja prvo bih rekao da upravo tabloidi to zovu aferama, a izvlače ih recimo iz nečega što je neko istraživanje, razumete? Naprimer, konkretno ovo što je KRIK ili ranije što smo mi radili. Dakle, to su istraživanja, oni to zovu onda afera. Zašto zovu afera? Zato što misle da je to neko pripremio za nekog, kao što sad misli da je neko pripremio ono, giljotinu za Sinišu Malog. A ljudi su samo radili svoj posao, mislim, na novinare. Tako da ne očekujem da će bilo ko sada biti smenjen, zato što bi to značilo na neki način slabost Aleksandra Vučića. Jer se sve čita kroz taj šablon. Znači, sve što se kaže i što se tiče ovog sada što radi bilo ko na bilo kom nivou, dakle ovde smo, dakle u ovom poslednjem trenutku smo imali neko ko radi na lokalnom nivou, znači upravlja Beogradom. Ranije smo imali ljude iz njegovog kabineta, imali smo ljude iz EPS-a, imali smo razne ljude, oni se čitaju kroz kancelara Vučića. I onda on isto, ja mislim, to tako doživljava i kaže, pa nećete mi vi smenjivati ljude. Ali to ne znači da u nekoj predstojećoj borbi unutar SNS-a neće neki ljudi izgubiti svoje pozicije. Što razgovarali smo sa Slobodanom Georgijevim, novinarom BIRN-a. Hvala vam što ste bili uz još jednu emisiju 15 minuta.